Dobro večer. Nalazimo se u ataru sela Dojna Gušterica, gde je za razliku od Gornje Gušterice situacija nešto mirnija, ali ipak kako sam mogu primetiti, neki ljudi ovde nešto rade, pa hajte da vidimo šta oni to rade. Dobro večer. Dobro večer. Šta to radite? Recite mi šta to radite? Prskamo? Zar ne vidiš? Pa dobro, nisam slep, vidim da prskate, ali šta to prskate? Za sotane. Kako za sotane? Valjda prskate protiv sotana, ne za Da sotane. to ti kažem. Protiv sotane. Ali koliko ja mogu primetiti, ovde sotane nema. Pa nema, zato nema što prskamo. Da je da ne prskamo i malo bi. Studio. Zagodišnjak iz Dojne Gušterice, Grca zavrzlama.